Dobar dan, dobrodošli u novi video na kanalu Ex Machina.
Znači, sad je drugi prozor stavljen. Napravimo kako to izgleda. Dobro. Odlično. Pod kutem ovim. Više nego dovoljno dobro. Sad ćemo iskoristiti ovu burpijenu ili montažnu pijenu. Ja sam za svaki slučaj projektnog pizona.
I to bi bilo to za ovaj dio Radione. Uskoro će biti novi nastavak. Do tad uživajte, zabavite se, pazite na sebe i svoje. I mi se vidimo uskoro u novom videu. Pozdrav!